Dobar dan, dobrodošli u 150 minuta. Danas je 47. januar. Tako odgovaraju svi oni koji pitate koji je današnji datum. Kada prođu proslave i praznična euforija se stiša, druga polovina januara je, pa možemo slobodno da kažemo, poprilično veliki izazov za mentalno zdravlje, ali i za novčanik. Kako da preživimo januar kada su financije u pitanju? Zašto imamo osjećaj da januar traje dva meseca? O tome danas razgovaram sa Dušanom Uzelcem, finansijskim savjetnikom, ali smo u pomoć morali da pozovemo i gospođu Anu Vlajković, psihoterapeuta. Dobar dan i dobrodošli u 150 minuta. Dobar dan. Gospođo Vlajković, mi obično razgovaramo sa finansijskim savjetnikom kada je ovako dugačak mesec kao što je januar. Međutim, u proteklih godinu dana shvatili smo da nam je zapravo potrebna pomoć i psihoterapeuta. Znamo za onu prolećnu depresiju, imamo zimsku depresiju ili jesenju depresiju, kako god. I evo sada shvatamo da zapravo imamo, kako ste vi rekli, nasmejano lice depresije u januaru, pošto smo zadovoljni zbog svega što se desilo, ali nismo zadovoljni svojim mentalnim stanjem jer ovaj mesec predugo traje. Pa ne bih baš rekla nasmejano lice depresije, to je više oko toga što se mi smejemo i kada nam je teško da se trudimo da prikrijemo kako se stvarno osjećamo. Januar je specifičan mesec po tome, to je postpraznična depresija, mislim, ja volim da je zovem melanholija, volim da je zovem tuga, jer depresija je ozbiljni klinički poremećaj. I hvala vam što ste zapravo napravili, što ste ublažili. Jeste. Naravno, ta melanholija može da preraste u depresiju. Znači, ali postoje uslovi za to kada nešto zovemo depresija. Znači, ovo osjećanje koje mi imamo kada prođu praznici, gde smo svi bili u hajpu, gde je sve bilo, ne znam, i trošilo se i više nego što se ima, i kartice su se prevlačile kao da nisu novac, i tako, i onda se suočimo kada prođu sad i sada slava, kad je prošla negde, hajde da kažem, u zapadnom svetu, to je kada pogledamo, to je period posle nove godine. Kod nas je to sada od druge polovine januara, negde počinjemo da se suočavamo sa tim šta smo radili, kako smo radili, koje odluke smo doneli, silne neke važne odluke koje će nam promeniti čitav život, i od svega toga ništa nismo uradili. Da, negde sam pročitao zapravo, evo sad vas prekidam ponovo, negde sam pročitao da do 1. februara 80% odluka koje smo doneli kao novogodišnje rezolucije bude apsolutno zaboravljeno. Ne da nećemo da ih ispunimo, nego smo zaboravili šta smo rekli da ćemo zaboraviti. Zbog toga novogodišnje rezolucije ja smatram potpunom glupošću. I svaki dan je dobar dan da počnemo nešto i da promenimo nešto u svom životu. Kako početi, Dušane, reci nam. Finansijski savjetnik, kako početi kad je novčanik prazan? Ima jedna praktična stvar. Svako menja ono što mu najviše smeta i to su dobri signali. Ako niko ne menja ništa vezano za finansije, definitivno mu ne smeta dovoljno. Da li mu smeta manje ili više, da li mu smeta do kraja meseca, tu nema dileme. Ali to je mehanizam promjene čoveka. Svako menja ono što mu smeta. Ako vam smeta da svaki januar imate, da kažem, ajde da kažem, ne probleme, ali eto, tenziju razmišljanja ne samo zbog januara, nego i ostatka cijele godine, onda je vreme da se tu porazmisli malo temeljnije. Niko, po pitanju financija, niko nije odgovoran do mi sami. Financijske odluke su individualne, niko ne može da preuzme vašu odgovornost i tu u stvari leži i rešenje. Niko ne može ni rešiti tu situaciju do nas samih. Dobri koraci su da se, evo, taj januar iskoristi da se sagleda cela godina, da se sagleda mesec po mesec, da se prepoznaju skupi meseci. To su meseci kada trošimo više nego što je prosek. Znači, to je bio decembar, definitivno, gle čuda, doći će još jedan decembar. I doći će i letovanje, i registracija automobila, i slava, i rođendan, i sve ono što su vanredni troškovi. Znači, svako uvek krene od onoga šta sa nepredviđenim troškovima. Nepredviđeni su potpuno onako najmanji problem ako ti već središ predviđene troškove, a da se razumemo, stvarno ih onako u 95% slučajeva možemo predvideti jer su ciklični. I to je ono na što treba da se obrati pažnja. Znači, postoje dva ciklusa finansija.
Prvi je mesečni, taj svi prepoznajemo. Mesečno primamo platu, mesečno plaćamo račune i to je nekako jedini većini. Znači, oni koji ne vide taj drugi ciklus ulaze u problem. A taj drugi je godišnji. Jer upravo u momentima skupih meseca, momenata kada su meseci potrošnje izraženi, onda se posegne za zaduživanjem, onda se shvati da nismo adekvatno upravljali do tog meseca, jer sve što se danas na finansijskom aspektu desi je rezultat neodluke od pre 6 meseci. Kako se finansijski izboriti sa dodatnim troškovima i dočekati februar, istraživala je Danka Lovčević iz Šapca. Pogledajte. Januar je mesec najlepših praznika, proslava, ali i period u godini kada zbog dodatnih troškova brzo ostanemo bez novca. Početkom godine kupovina je na visokom nivou, ističu prodavci. U decembru je kupovina jako vezana za praznike kao što su materice, oci i onda se za decu dosta više kupuje nego što je uobičajeno, ali na primjer u januaru čim su svi ti praznici prošli, kupovina je onako malo oslabila. Za bebe najviše idu te krupnije stvari kao što su hranilice, dupci, za stariju decu obično neke sitnice kao što su majice, helanke, kompletići. Po pravilu, upravo druga polovina januara je ta koja dovodi do problema, pre svega finansijskih. Kupovna moć naglo oslabi pred kraj meseca. Prisutna je veća pojačana kupovina za vreme božićnih praznika. Nakon Božića to je osetan pad, naravno. Slava koja sledi 20. januara, to je ono što u našem objektu takođe je prisutna ta pojačana kupovina. I posle toga sledi neka vrsta zatišja kroz ceo mesec februar. Iako januar ove godine obiluje ledenim danima, za prodavce brze hrane nema zime. Dolazak Srba iz inostranstva u prazničnim danima takođe utiče na visinu pazara. Kupovina u januaru se razlikuje od perioda, znači nekako početkom godine dok su još ta slavlja, praznici kod nas, malo više ljudi dolazi sa strane. Recimo sredinom meseca polako počne da pada kako su te proslave slave završile, pa sve negde do sredine februara ili dok se vreme malo ne popravi, ne poboljša, tu smo negde na nekom, šta znam, srednjoj prodaji. Šapčani kažu da januar teško preživljavaju u nedostatku financija. Gotovo svima se već oko 15. javlja subjektivni osjećaj da je kraj meseca. Novčanici su prazni, ali kalendar to demantuje. Računi, grejanje 35% više cena, ne pitajte koliko je stiglo za decembar. Ne možeš ti izvajati ako nemaš, nego svak se opruža koliko može. Za doček, za Božić, za Jovandan, Bogojavljenje, svi praznici hvataju u januaru. Najviše na hranu i trošite ono koliko se može. Najviše u januaru sam trošio novca na ove poklone oko nove godine Božića, posle toga najviše ide na hranu. Januar ima 62 dana, ne znam da znate za to. Stavke kao što su obeležavanje slave, novogodišnji poklon i proslave tokom praznika treba predvideti unapred, jer samo tako ćemo izbeći stres i zaduživanje u poslednjem trenutku. Evo, čuli ste, januar ima 62 dana, mi smo u 47, kao što sam rekao. Dušan imao... Znači, ostalo nam još 15 dana. Ostalo nam još 15 dana januara, da. Dušan je rekao dobru stvar, nadovezat ćemo se na problem koji smo rešavali u 150 rešenja, to je između ostalog da se čitanje vode radi 4 puta godišnje. E sad, i to može da bude problem kada se obračunamo, odnosno paošalno slanje računa na osnovu nekih prethodnih. Međutim, imali smo problem i sa računima za struju proteklog meseca, pošto ja ne mogu sad više se vratim, to je bilo u decembru. Prošle godine. Prošle godine, da, prošle godine. Ovaj, gde kada dobijete račun za struju koji nije primeren vašoj potrošnji, jednostavno može da utiče na vašu psihu ozbiljno. Ne mora da bude račun za struju, može da bude račun za vodu, može da bude infostan, bilo šta što iskače iz vaše neke mesečne, godišnje rutine kada su financije u pitanju, može zaista da utiče na mentalno zdravlje. Naravno, znate, mi volimo da imamo kontrolu nad stvarima. Nama kad počnemo da gubimo kontrolu, u tom trenutku se javlja velika anksioznost. I u tom trenutku, znate, svet kakav poznajemo, neki uređeni svet nam se raspada. Znači, mi otprilike znamo da li smo više trošili struje, manje, kako smo se grejali, da li smo se grejali, da li su hladniji meseci, nisu. I onda kažemo, ok, mislim, više sam trošio. Ne možete da potrošite struje više
tri ili četiri puta, mislim, ako se nije jedino, ako se naglo uvećalo domaćinstvo za ne znam koliko članove i ako ste povećali kvadraturu za ne znam koliko kvadrata. Znači, hoćete da kažete čak i da se račun poveća za 10%, ono najavljeno poskupljenje struje, ne može da je prevaziđe tri ili četiri puta račun? Ne može, naravno. Tako da to jesu stresne situacije, a naravno je bilo stresno zato što se to sve dogodilo u vreme pripreme za praznike, kada su već isplanirani neki takozvani vanredni troškovi, znači kada smo već isplanirali nešto, a možda i poklekli uopšte euforiji i onako neke odluke kao racionalno ćemo trošiti. Kako se izboriti se tima da ne podrazumeva medikamente? Pa, sada, znači, kad se nađemo sa plusom na vagi i minusom u novčaniku, ono što karakteriše ovaj januar, skoro za sve nas, kad se nađemo, kad se suočimo s tim, pogledamo se u oči u ogledalo i sada je jedini način da se pokrenemo. Znači, to može da bude dodatni izvor prihoda, da bismo, naravno, takve situacije ispeglali, što se kaže. Ali ono što je najbitnije, to je da ne očajavamo. Znači, da ova situacija nije beznadežna u kojoj su se neki ljudi našli, već je samo jedna, sad da kažem, džomba na putu koju sami smo je napravili sebi, prevelikim trošenjem, prevelikim hedonizmom, mnogo se pilo, mnogo se jelo i sada je potrebno da se umirimo, znači da na neki način uradimo detoks i organizma, i fizički i psihički. Ono što je najbolje je u stvari razmišljati o tome da nisu ovo poslednji praznici, nije ovo poslednje viđenje sa porodicom ili prijateljima. Idu i neki sada uskoro druge prilike. Za početak imate 14. februar, dan zaljubljenih. Mislim da će prigodan poklon morati da bude kupljen i tada. Dušane, osim, pa, mislim, tako stoje stvari, s obzirom da prihvatamo... Finansijski će to. Jeste, a možda će popraviti i duševno stanje kada nekoga volite. Ako nekoga volite, to svakako utiče na psihu. Dušane, osim onog klasičnog saveta, to je da, kako si rekao, ako duže spavamo popodne, preskočit ćemo jedan obrok. To je dobar trik, britanski humor, kažem. Štedite na hrani dugim spavanjem popodne. Popodne. Osim tog saveta koji je možda i primenljiv u neku ruku ili bar na nekoliko dana, pretpostavljam da se sve vraća na ono planiranje, a to je da poklon za, recimo, nekoga kom je rođendan u julu može da bude kupljen i u aprilu. Upravo u ovoj celoj priči. Znači, najbolji način da se rešite anksioznosti, tako da kažem, i finansijski onako napetosti u razmišljenju u januaru jeste da se ne dovedete tu situaciju. To je sad onako vrlo banalno za izgovoriti, ali doći je ponovo taj januar. I stvarno, ako vi uspete da savladate sebe, to je ono što je stajanje na finansijsku vagu. I kao prvi korak da bi krenuli u bilo kakve promene, mi moramo to da odlučimo. Da bi to odlučili, moramo se suočiti sa realnošću. Znači, i ta finansijska vaga, kako ja zovem, je u stvari računica da vidimo koliko imamo, koliko nemamo, koji život sebi možemo da priuštimo i šta nam je dovoljno. Jer na granici gde nam je dovoljno, mi se osjećamo zadovoljno. I da time ne upravlja potrošačka mašinerija koja nas doziva i ubeđuje da ćemo se lepše osjećati ako kupimo ovo ili ono, nego da sa sobom napravimo aranžman. I razumijem da ovo zvuči onako široko, ali stvarno jednom je potrebno to da savladate u životu i rešili ste sve finansijske probleme. Jer finansijski problemi, svi građani razmišljaju samo da ih imam više pa ću rešiti sve. Ne, razlog što ih imaš manje je upravo u tome što se ne upravlja adekvatno. Ne upravlja se željama i potrebama i to dovodi u situaciju da mnogi žive život koji ne mogu da priušte, ali ne žele to ni da se suoče s tim, ni da to priznaju. A naravno da ne žele zbog toga što smo mi svi pod uticajem društvenih mreža, gde gledamo druge ljude. Tako je. I prodaju nam te instant pilule sreće, bilo da je to, ne razmišljaj, zadužit ćeš se lako, ne razmišljaj ni o čemu. Ne gledaj cenu. Ti to zaslužuješ. To je najčešća prodajni trik je ti to zaslužuješ, ti to moraš sebi da priuštiš, pa
nemoj da razmišljaš o sutra. Između ostalog, hvala vam najlepše na gostovanju. Ako vam se ne sviđaju savjeti koji ste čuli od stručnjaka, uvek možete da probate da prespavate jedan obrok, naročito ako stanete na vagu, telesnu vagu, ne ovu finansijsku, nego vagu koja meri telesnu težinu i zaključite da ste se ugojili tokom proteklih praznika, onda preskakanje obroka može da dođe čak i dobro.